Umeđu vremenu nam se pridružio ministar Đorđe Milićević, ministar vlade Republike Srbije. Zanimljiva nedelja. Protekle nedelje Svesrpski sabor, ove nedelje ne jenjavaju reakcije već sedam dana na to što se dogodilo sa lokalne opozicione političari koji su smatrali da treba nešto da kažu tim povodom. Zašto su se svi tako, da kažem, nekim žargonskim rečnikom uzmuvali? Koja je usmena deklaracija koja, kažem, jeste od velike važnosti, velikog značaja za Republiku Srbiju, za Republiku Srpsku, za naš narod. Deklaracija koja je definisala ono što su nacionalni interesi i nacionalni ciljevi našeg naroda u 21. veku. I Svesrpskom saboru su prisustvovali i predstavnici Srba iz regiona i naši sunarodnici sa naši junaci, naši sunarodnici sa prostora Kosova i Metohije. Dakle, definisani, kao što sam rekao, nacionalni interesi, nacionalni ciljevi, pre svega želimo da sačuvamo mir i stabilnost, želimo da se borimo za naš narod u budućnosti, u smislu da naš narod u narednom vremenskom periodu još više i međunarodni status. Dakle, Srbija spremna da razgovara sa svima zarad očuvanja mira i stabilnosti, jaka onoliko koliko je jedinstvena. Ali optužbe tu pljušte sa raznih strana. Pa ajde recimo da krenemo od te koja je najčešće iz sporazuma. Sad ja bi ovako u onu maniru iz prvog dela emisije rekla, a na nama se svi sporazumi poštuju. Ajde sada ostavite da ja postavim samo jedno pitanje. Pokušajte da mi date odgovor bar na to jedno pitanje. Pri tome, u pravne istorijske činjenice, da postoje nekakve presude, da nesumnjivo državna imovina pripada centralnim vlastima, na Bosnu i Hercegovinu, gde su tu entiteti? Sa druge strane, o kojim vi to nadležnim organima i nadležnim institucijama, izvinite, govorite? Govorite o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine? Pa kako izgleda danas taj Ustavni sud Bosne i Hercegovine? Znate li koga čini? Čini su. O kome bi mogli da pričamo isto, dugo, i kako je došlo do njega. Tako, jako dugo bi mogli o tome da pričamo. Te kada znate da se krši Dejtonski mirovni sporazum i kada znate da se krši Ustav Bosne i Hercegovine, a sastavni deo Ustava Bosne i Hercegovine je Dejtonski mirovni sporazum, i kada jako dobro znate, mislim da niko od njih nije pročitao deklaraciju koja je usvojena na Svesrpskom saboru. Jer da su pročitali deklaraciju, videli bi šta je i koja su dokumenta, izvorna dokumenta međunarodne zajednice pominjana, a to je zapravo da se time krši Dejtonski sporazum. Da su te, da tim zaključcima smo nešto, eto, zajednice. Pa sve ono što je potpisano i naravno na malo o čemu smo čuli to. Čuli ste, da. Nemojte da dajte glup. I to je sad pitanje. Ko zna šta stoji u Dejtonskom sporazumu? O ti koji ne samo Dejtonski sporazum. Ali je notu koju ne sme da u stvari ni uputi baš zbog Dejtonskog pričati, pošto i oni imaju svojih briga. Znate kako, ja sam navikao kada govorimo o regiji. Možemo da analiziramo, ali mi smo svedoci sad protekle nedelje i od rezolucija, a sad ove nedelje bio i Svesrpski sabor, mi vidimo da lokalni političari, čak neki s iskustvom, ne znam više ni da li da kažem da ne bave se više politikom, ali okej, političari i opozicioni političari, kažu, prvo, to nije deklaracija o genocidu, tamo se ne spominje genocid, to je sad to obeležavanje, ali da je Svesrpski sabor unazadio sad tu našu poziciju i srpsku politiku i nekako, šta je sad tu njihova pozicija? Jer oni nikada nisu, nikad su bili na vlasti, a i ovi što se bore za vlast, definisali nekako tu šta je nacionalno jedinstvo, šta je nacionalni interes. Dakle, neki kritički faktor. Posle svega što smo prešli, nismo u stanju da imamo neki, ne, evo, imamo to sve srpsko, sad smo napravili deklaraciju da nekako na unutrašnjoj političkoj sceni nema dovoljno mudrosti da se napravi jedan konsenzus kada su nacionalni interesi u pitanju. Jer to vidimo kod komšija, po nekima i zavidimo šta god mislili o njihovim politikama. Ajde, malo čas smo. Naravno i nas, da krenemo na svet, imamo dva, čak tri veoma važna događaja. Ajde da krenemo od izbora za Evropski parlament. Uzmuvala se Evropa, opet koristim taj kolokvijalni izraz, nekako bi mogu da bude za ovu nedelju paradigma. Vidimo da je francuski predsednik raspisao odmah izbore, sad opet organizuje i velike demonstracije protiv desnice koja je dobila, poremetio se, ne u samom Evropskom parlamentu, ali u državama je jasno, ako bi ovo bilo njihovo istraživanje javnog mnjenja pred neke njihove izbore, da ne bi dobro prošle vlasti. Zašto? Je ta koalicija toliko specifična da je teško da javnost razume? Tako je, tako je, ali ne. Sami, odnosno nešto malo kasnije ove nedelje, summit G7, gde
zemlje, tih sedam zemalja, donosi odluku, izgleda marketinški u sve... Zapamtit ćemo te odluke, ali ćemo pre svega zapamtiti onu sliku, jer je svet postao takav američkog predsednika kako se u nedelju, privatno, protekle nedelje obeležio. I kako tumačite notu ako stigla do Crne Gore, a do Srbije nije ni stigla? Ja sam odavno prestao da tumačim, ako mislite gospodina Konakovića, ako mogu da ga nazovem gospodinom. Ja sam odavno... Je li to bio pokušaj ubistva? Je li to bio linč? Je li neko odgovarao za to? Dakle, nije ovdje bila reč poštovanju žrtava. A Konaković je sve rekao. On je rekao političko-pravne konsekvence. Dakle, ratna odšteta, revizija presude, a onda na sve to, na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, predsjednik, argumentovano, činjenično, kao državnik koji poznaje prilike u regionu, koji poznaje prilike u Evropi, u svetu, postavlja konkretna pitanja. Zašto usvajamo rezoluciju o Srebrenici, kada imamo generalnu rezoluciju o genocidu, koja je usvojena 2015. godine, zašto sada usvajamo specifičnu rezoluciju i onu? Prvo, navikao sam u odnosu na velike, znate, veliki ne vole kada predsjednik jedne male države, male samo po površini i po broju stanovnika, ali dovoljno stabilne, jakne, prkosne, slobodarske, ako ste ekonomski stabilni, ako u periodu geopolitičkih okolnosti ne želite da se svrstavate, ne želite da imate podanički i poslušnički stav i da klimate glavom, da se izvinjavate, da prihvatate odgovornosti za ono i za što niste krivi i da se svrstavate na jednu ili na drugu stranu. Ne, nego kažete, mi želimo da sačuvamo našu samostalnost. Suština vođenja jedne države je u toj samostalnosti. E, onda ste vi faktor destabilnosti, definitivno. Tako je uvijek bilo u regionu. Onda čim štrčite... Što smeta regionu, što smeta svetu, to sad može... Ja bivše komentarisao. Oni su pluskvamperfekat političke scene Srbije. Ja se na to ne obazirim. To što popunjavaju program određenih televizija, ja to poštujem, ali ne moram da komentarišem. Ja komentarišem one koji su dobili bilo kakvo poverenje, a ja poštujem kada građani izađu na izbore i poštujem izbornu volju građana. Poštujem one koji imaju svoje predstavnike u parlamentu. Potpunosti saglasan. I to podrazumeva demokratsku raspravu, demokratsko argumentovano sučeljavanje mišljenja, ali izvinite, to podrazumeva i da kao predstavnici opozicije ponudite nekakvu alternativu. Ovde nema alternative. Vi znate samo protiv čega ste. Protiv ste Aleksandra Vučića, protiv ste svega onoga što čini državno rukovodstvo i vlada Republike Srbije. Zašto ste protiv rezolucije o genocidu? Dakle, njihova politika, ako se može to nazvati politikom, a ja mislim da to nije suština bavljenja politikom, njihovi stavovi, hajde da kažem, su meni u potpunosti jasni. I dobro je da je to danas, da je danas to kristalno jasno. Jer kada je reč o našim, hajde da kažem, samozvanim predstavnicima opozicije, njima naravno smeta jedinstvo. I to je ono što je za mene neverovatno, baviti se politikom, biti, da vam kažem nešto, baš sam pre nekoliko dana razgovarao o tome sa jednom vašom koleginicom. Znate, u Prištini imate predstavnike vlasti, imate predstavnike opozicije. Ali kada pitate i vlast i opoziciju, da li su za nezavisno... Znate, ja ne mogu u takvim... Kada postavite takvo pitanje, meni je teško da se ponašam kao politički analitičar, jer sam deo kolektivnog organa. Mogu da dozvolim da kažem. To će biti veliki teret i veliko breme za Srbiju. Na Srbiji je sada, kao što je to i predsednik rekao, i slažem se u potpunosti sa ministrom spoljnih poslova, da podrobno analizira rezultate izbora u Evropskom parlamentu, jer tamo ima i Srba, da gradimo prijateljske odnose. Na našu veliku sreću nećemo gledati više one albanske lobiste. Mnogi albanski lobisti neće više sedeti u Evropskom parlamentu i to je veoma dobro, bar ih nećemo gledati ako ništa drugo, ali naravno da gradimo prijateljske odnose, da gradimo prijateljsku mrežu odnosa sa evropskim parlamentarcima. U tom evropskom parlamentu. Sad. Vi znate da smo mi bili izloženi velikim pritiscima. Dakle, rekao sam, najpre podrobna analiza, graditi prijateljske odnose. Ako me pitate šta je razlog, to sam također želeo da kažem, to je nešto što je države pojedinačno, vidjet ćete da se građani ne slažu sa nacionalnom politikom koja vodi državno rukovodstvo tih država. I meni se lično čini, ajde da budem subjektivan i da iznesem jedan bar lični stav, mislim da toliko mogu, da je presudan bio ekonomski i bezbednosni aspekt.
Dakle, svi koje sad ću da ubrzavam malo jer se blizimo kraju. Svi se baziraju na to da žele prvo stabilnost kada je reč o ekonomiji, a sa druge... Znači, donosi odluku da će pomagati Ukrajinu do kada to bude bilo potrebno i čini se ne pamti uopšte šta se desilo početkom nedelje. Tu sam se posebno osvrnula i na to kako sve to... Uliva to sigurnost neku? Ne uliva sigurnost u smislu da će doći do onoga što, na čemu je Srbija kao mala država, kažem, koliko mi možemo da učestvujemo u svemu. Zalažete se za mir. I prozivate Kinu. Osnov da dođete do mira je dijalog. Dijalog nikada nema alternativu, a za dijalog je potrebna i druga strana. Bez razgovora i bez dijaloga nema kompromisnih i pravičnih rešenja. To što ćete 50 milijardi, mislim, evra uputiti koje ste oteli Rusiji na zapadu, pa ćete to usmeriti ne kao, kako su definisali, sada ne mogu setim, ne kao kredit koji ćete uputiti Ukrajini, već kao kamatu za otplatu kredita koji ste dali Ukrajini. Vi želite da taj sukob traje. Vi želite, dakle, da taj sukob traje. Ja samo to mogu da kažem. Vi želite da taj sukob traje. Pravom, to je nešto što se tiče politike koju vodi jedna samostalna, suverena i nezavisna država. Jer mi smo više od deceniju bili pod... Htela im sad jedno iznenađenje za vas, gosti u budući će znati, pa ćemo se verovatno pripremiti na drugačiji način za ovu rubriku. Interesuje me, ministre, šta je vaš... Na dodeli diploma i morao sam da budem prisutan preksinoć. Bio ovo osvrt, budete s nama i sledeće nedelje u isto vreme, na isto mesto. Hvala još jednom. Hvala.